Ovo je istinita priča o čoveku po imenu Isus, koji je živeo pre 2000 godina. Ne znamo tačno kako su deca otkrile istinu o Isusu. Možda je to bilo ovako. Jel te neko video? Ne, nije. I mene. A tebe? Ne verujem. Dobro, hajdemo, ajmo. Kako hoćeš, Avram. Ja mislim da je Isusa poslao Bog. Samo zato što čini čuda. Možda su to trikovi. Kako bi se to objasnilo? Ne mora da se objasni, Ilija. Čuda su divne stvari koje samo Bog čini. Misliš kao kad slepi progledaju? Jes, ni reč od ovog ne verujem. Ja verujem. Saro, šta ti radiš ovde? Moram da nahranim magarca, ali kad sam čula da pričate o Isusu, htela sam da vidim šta to govorite. Šta ti znaš o Isusu? Znam mnogo. Baka zna njegovu majku Mariju i pričala mi o njemu, kako se rodio i sve drugo. To je divna priča, zaista. Marija je bila devojka koja je živjela u Nazaretu. Bila je verena za čoveka po imenu Josip. Jednoga dana, Bog posla anđela Gavrila. Ne boj se, Marija, jer si u milosti Božjoj. Začećeš i rodit ćeš sina, kome ćeš dati ime Isus. Kako je to moguće? Ja sam devica. Sveti Duh će sići na tebe i zato će se sveto dete zvati sinom večitog Boga i njegovom carstvu neće biti kraja. Ja se uplašila anđela. Da anđeo dođe meni, ja bih se uplašio. Šta je posle bilo? Daje se na znanje svim stanovnicima Nazareta da će se ponarediti... Vlasti su donele zakon da svi moraju da odu u mesto rođenja da se tamo popišu. Znaš, da to upišu na neki papir. Odmah upisati i to u svom mestu rođenja. Tako je Josip poveo Mariju u Vitlejem gde je rođen. Kad su došli u Vitlejem, u gradu Dobro je bilo večer. Mnogo ljudi, imate li sobu pa nisu za našli smeštaj. Ona čeka bebu, pa nam treba smeštaj. Jedino što je Josip uspeo da nađe, bila je štala. Misliš ko što je ova? Dosta slična ovoj. Te noći rodio se Isus. Na brdu, blizu štale, bili su neki pastiri. Čuvali su stada, kada su odjednom ugledali anđela. Na današnji dan vam se u Davidovom gradu rodio spasitelj, Hrist, gospod vaš. Pastiri su odmah otešli da vide bebu. Ležao je u jaslama. Zamisli to. Morali su da ga stave u sanduk ko ovaj, što je za hranu mog magarca. Kad se rodio, Marija i Josip odneli su ga u hram u Jerusalim. Upoznali su čoveka Simeona, koji je stvarno voleo Boga. Gospode, tvoje se obećanje ispunilo, sada mogu u miru da počivam. Bog mu je obećao da će doživeti da vidi Isusa. Oči su moje videle tvoje spasenje. Ovo dete je Bog odabrao. Bog vas blagoslovio oboje. Isus će porasti i bit će Božji izabranik koji će svuda svima opraštati za sve grešne misli, reči i dela. Znači, Isus je bio beba, a sad je čovek. Je li ikad bio dečak? Naravno. Baka mi je rekla da su Isusa roditelji doveli u Jerusalim kad je imao 12 godina. Isus je otišao u hram i pričao sa verskim učiteljima. O, čije je ovo dete da postavlja takva pitanja? On je iz Nazareta. Mislili smo da je s nama. Molim vas, oprostite mu žar. Posle toga, Isus se vratio kući s roditeljima. Kako je rastao, bio je sve mudriji. Pravan put za putovanje. Svaka se dolina mora ispuniti.
svako brdo... Jednom, Isus je otišao kod svog rođaka Jovana. Jovan je krstio ljude koji su hteli da slušaju Boga. Tada je krstio i Isusa. Ljudi koji su tamo bili, čuli su Božji glas s neba. Bog je rekao: Ti si moj ljubljeni sin, ti si mi po volji. Šta je posle radio? Počeo je da putuje od grada do grada i da ljude uči o Bogu. Zdravo. Zdravo. Isus se vratio u Nazaret gde je odrastao. Jednom je otišao u hram gde su ga zamolili da čita iz Svetog pisma, Božje knjige. Deo koji je Isus čitao govorio je o Božjem planu da pošalje Isusa da svi ljudi mogu večno da žive sa Bogom. Duh Gospodov je nada mnom, jer mi je izabrao da donesem radosnu vest ubogima. On me je poslao da proglasim oslobođenje sužnjima i povratim vid slepima, da oslobodim potlačene i objavim da je došlo vreme kada će Bog spasiti svoj narod. Dobro govore. Dobro govore. Pitam se da li će Mesija doći. On je dobar učitelj. Ovaj deo Svetog pisma se ispunio danas, baš kako je čitano. Zavet se ispunio. Samo Mesija može ispuniti to obećanje. Ali reći ću vam ovo, nijedan prorok nije dobrodošao u svom rodnom kraju. To nije kraj priče. Isus je sišao do Galilejskog mora. Odgurnite čamac za dublje vode, a onda spustite mreže pa zajedno izvucite ulov. O, Gospode, celu noć smo naporno radili i ništa nismo ulovili. Ali ako ti kažeš tako, spustit ću mrežu u vodu. Jakove! Jovane! Jakove, Jovane, pomaknite vaše čamce dobi, pomozite nam, požurite! Ne možemo, pune su nam ruke. Povuci mrežu, povuci! Pazi, drži! Evo ribe! Nemoj da pretvoriš ovu stranu! Uvijaj ribe, pomeri se! Veruj svojim očima! Mislim da je tada Petar shvatio da je Isus Božji sin. Al se uplašio jer je puno grešio u životu. Nije shvatio kako neko tako svet i silan kao Isus može da prihvati njega toliko grešnog. Idi od mene, Gospode. Ja sam grešan čovek. Ne boj se. Moram da idem. Ja moram da idem. I ja. Zdravo. Vidimo se. Vidimo se. A gde si ti bio, Avrame? Opet napolju s drugarima. Da, oče. Jel bio i Kaleb? Jeste, oče. Koliko sam ti puta rekao da neću da budeš s njim? Ali, oče... Znaš da njegov otac veruje sve one čudne priče o Isusu. Šta je u tome loše? Mi verujemo da će nam Bog poslati silnog cara. Otac tvog druga veruje da je taj car neko ko je rođen u štali. Besmislica. Ali, ako je on u pravu? Ne, Avrame, nećemo sada više o tome da govorimo. Da, tata. Dođite k meni i slušajte moje reči i imat ćete život. Tražite Gospoda dok se može naći. Neka se bezbožnik ostavi svoga puta, a nepravedan misli svojih. I neka se vrati Gospodu i on će mu se smilovati. Čujte šta se danas desilo. Bila sam tamo. Kaži! Šta? Isus je u hramu učio ljude o Božjoj ljubavi.
Mnogo naroda se uguralo unutra, a još više ih je ostalo napolju. Svi su hteli da ga vide. Isuse, Isuse, molim te spasi mi ćerku Edenicu. Gospode, smiluj se. Teko je 12 godina i umire. Molim te, pođi sa mnom. Jaire, žao mi je. Ostavi ga, Jaire. Isuse. Tvoja ćerka je umrla. Ne gnjavi više učitelja. Ne boj se. Samo veruj i ona će ozdraviti. Rekao mi da će ozdraviti. Je li to moguće? Veruješ li? Kako je to moguće? Ne, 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 ne znam. Vidjet će. Ustani. Dajte nešto da jede. Stvarno, to se stvarno desilo. Najstvarnije. Kao da nije ni bila bolesna. Moj tata kaže da Isusovi prijatelji rade ružne stvari, da su oni gomila grešnika. To je zato što Isus voli sve i za svakog brine bez obzira ko je on. Tata mi je pričao o čoveku po imenu Matej, koji je od ljudi uzimao pare za porez. Pođi sa mnom. On je među ljudima koje je Isus izabrao za svoje učenike. To su mu najbolji prijatelji koji putuju s njim i pomažu mu da narod uči o Bogu. Tu je i Simon, zvani Petar. Andrija, Petro, brat, Jakov, Jovan, Filip, Bartolomej. Naravno Matej, Toma, drugi Jakov, drugi Simon, Juda, Jakovljev brat i Juda Iskariotski. Kako si sve to zapamtio? On je vrlo bistar. Ha, ti tako misliš, jesi baš glupa. E, baš nisam. Tupava si kod tvoj magarac. To mi je drugarica Zločo. Koga ti zoveš Zločo, koga? Ostavi je. Ma nemoj, ko će da me spreči, ti? Hajde, navali na njega, šta čekaš? Udari! Obori ga, sad, lupida. Udari! Udari, sad, udari! Šta čekaš? Dečak! Joj, to boli. Boleće još više ako ne očistimo. Šta se desilo? Potukao se. Nisam tebe pitao, Lea. Izvini. Potukao sam se sa Kalebom. Pričali su o Isusu. Oni su uvijek u Sarinoj štali. Rekao sam ti da nema ničeg dobrog u toj priči o Isusu. On nije naš car, niti će ikada biti. Ali oče, mislim da je on možda sin Boži. Sada dosta! Zar nisi malo grub prema detetu? Ne slažem se. Ali uskoro to neće ni biti važno. Čuo sam da postoji izdajnik među Isusovim sledbenicima. Ako je to tačno, neće nam praviti probleme još dugo. Volite svoje neprijatelje. Činite dobro onima koji vas mrze. Blagoslovite one koji vas proklinju. I molite se za one koji vam ne veruju. Ako vas neko udari po jednom obrazu, okrenite mu drugi. I ako ti neko uzme kaput, daj mu i svoju košulju. Udeli svakome ko prosi od tebe.
Ako neko uzme nešto tvoje, ne traži da ti vrati. Čini drugima ono što želiš da drugi čine tebi. Želeo bih da upoznam ovog čoveka. Misliš li da bi on mogao biti Mesija? Šta misli kada kaže Mesija? O tome su pričali u hramu. Mesija znači obećani. Hajde, pođimo za njim! Što je ovo ukusno? Uvek neke nestašluke. Jeste li vidio Isusova čuda? Da čovjek ne poveruje. On se druži sa poreznicima i grešnicima. Jedi, odlično. Kako dobro vino. Šta će ona ovde? Ne znam. Da je ovaj čovjek zaista pravi prorok, on bi znao ko je ova žena što ga dodiruje. On bi tačno znao kakvim grešnim životom ona živi. Znam ja ko je ova žena, Simone. Ali reći ću ti nešto. Bila je jednom dva čoveka koji su dugovala novac lihvaru. Jedan mu je dugovao 500 srebrnjaka, drugi 50. Nijedan nije imao da mu vrati, pa im lihvar obojici poništi dugove. Reci, koji će ga više voleti? Pretpostavljam onaj kome oprošteno više. Bravo si. I vidiš ovu ženu. Došao sam u tvoj dom, a ti mi ni vodu za noge nisi dao. A ona mi ih je svojim suzama oprala i svojom kosom osušila. Od tebe ni poljubac nisam dobio. Ona pak nije prestala da mi noge celivat kad sam došao. Ti ni ulje za moju glavu nisi spremio. A ona mi skupoceni mirisom noge pomazala. Stoga ti kažem, njena velika ljubav dokazuje da su joj gresi oprošteni. No onaj kome je malo oprošteno, malo ljubavi pokazuje. Svi su ti gresi oprošteni. Tvoja vera te je spasila, idi u miru. Podigni me, molim te. Aj na moje leđa. Jel sad vidiš? Sada mogu da vidim Isusa. Evo dolazi. Vidi. Izašao čovjek da seje seme. I kako ga je razbacivao, poneko bi palo u stranu, pa bi ga ili izgazili, ili bi ga ptice progutale. A poneko bi palo i na kamen. Čak ako bi proklijalo, biljka bi zbog suše uvenula. Neko zrno bi palo među trnje. I trnje bi raslo zajedno s biljkom, pa bi je na kraju gušilo. No neko seme bi palo i na dobro tle. I mladice bi se razvile i dale novo seme. Po 100 zrna svaka. Ovo je smisao priče. Seme je reč Božija. Seme koje padne u zleju predstavlja one koji čuju. Ali onda dođe đavo i srce im iščupa značenje i tako im ne da da veruju i budu spaseni. Seme koje je palo na kamen predstavlja one koji poruku čuju i njoj se obraduju. Ali oni nemaju korena. Oni veruju zakratko, ali čim naiđu na prva iskušenja, otpadnu. Seme koje je palo u trnje predstavlja one koji čuju, ali smisao Božije reči biva gušen ovozemaljskim brigama, bogatstvom i zadovoljstvima, pa ono nikad ne sazri. Seme pak koje je palo na plodno tle predstavlja one koji čuju poruku i čuvaju u dobrom i poslušnom srcu. I oni ustraju dok reč ne urodi plodom. Thank you.
Ovo je strašno! Pazi, krvu, drži krvu! Jak vetar! Pušta jedra! Tonemo! Stori nam, gospode! Velika Bacu voda! Vodu. Bacuj vodu! Ne mogu da držim! U pomoć! Izgibo! Pomozi Bože! Krst, krsto drži! Tonemo! Gospodaru! Gospodaru! Isuse! Izgibo smo! Svi ćemo se podaviti! Talasi nas prekrivaju! Spasi nas, gospode! Potrapaju nas, talasi! Krgu! Kuva sa one strane jame! Veliki vetar! Spasi nas, gospode! Strašno je, gospode! Velika je oluja! Spasimo sada! Pomozi nam! Smiruje se! Kiša prestaje! Pa ovo nije more! Ovo je čudo! Preživet ćemo! Mi ćemo spašeni! Mama! Gospode. Gde vam je vera? Ovo me zanima. Koliko košta? Natane, Natane! Jesi li čuo? Stiže Isus. Ovde on dolazi. Sad odlazi iz grada. Ajde, moramo da idemo. Da, hajde. Izvini što sam te udari. Opraštaš me. Gospodaru, pošalji narod tako da odu u okolna sela da nađu hranu i prenoćište. Ovde smo potpuno u pustoši. Pa dajte im vi nešto za jelo. Ali sve što mi imamo je 5 lepinjica i 2 ribe. Blagosloven da si, gospode naš, svevišnji care, ti koji nam iz zemlje hleb stvaraš. Šta je ovo? To je čudo. Neverovatno. Kako je sve ovo? Jedite, što čekate? Daj drugi zima. Ostavi meni malo. Zar još uvek ne veruješ da je Isus Božji sin? Daj meni. A gde si ti bio? Oče, moram ti reći istinu. Išli smo da vidimo Isusa. Zašto? Ne mogu da verujem, a sve sam video svojim očima. Dve ribe i par lepinje je pretvorio hranu za sav onaj narod. Ko zna, Davide, možda je Isus stvarno Mesija. Nemoj slučajno da poveruješ u tu glupost. Šta da radim? Šta kaže Sveto pismo? Kako ga tumačite? Ljubi gospoda svoga. Svim srcem. I svom dušom. I svom snagom. I svim umom svojim. I bližnjega kao samog sebe. Pravu ste. Radite tako i živet ćete. Ko je moj bližnji? Jednoga dana na putu od Jerusalima do Jerihona, lopovi su napali jednog čoveka. Skinuli su ga, pretukli i ostavili polumrtvog. Slučajno je tim putem naišao jedan sveštenik. Kada je video unesrećenog, zaobišao ga i nastavio drugom stranom. Isto tako i neki levit mu priđe i zaobiđe ga i nastavi drugom stranom. Ali onda tim putem naiđe jedan Samarićanin
i kada ugleda unesrećenog, sažali se nad njim. Priđe mu i uljem i vinom očisti rane i previ ga. Onda ga stavi na svoju mazgu i odvede do prve gostionice da ga zbrine. Sledećeg dana je gostioničaru dao 2 srebrnjaka da se brine o ranjenom čoveku i reče: a kada se vratim, daću ti još za sve što potrošiš na njega. Ko se od ove trojice poneo kao bližnji prema čoveku koga su napali lopovi? Onaj koji mu je pomogao. Vi onda činite to isto. Pustite decu k meni i ne branite im. Za takve je carstvo nebesko. Uistinu vam kažem, niko ko kao dete ne primi Božije carstvo neće drugačije ući u njega. I svako ko ovo dete prihvati u moje ime, prihvata mene. Ako mene prima, prima ono koji me je poslao. A najmanji među vama je najveći. Smilujte se. Dajte siroti. Imate sitine. Hej, šta se dešava? O čemu se radi? Isus iz Nazareta prolazi. Pomozite. Isuse! Sine Davidov, smiluj mi se! Možda može nešto da uradi. Baš se pitam. Misliš li da može pomoći? Mir, tišina. Šta hoćeš da učinim za tebe? Želim da progledam. Onda progledaj. Tvoja te vera ozdravila. Ja vidim. Hvala Bogu. Ja vidim! Skloni mi se s puta. Misliš ti znate? Hoću da ga vidim. Moj gospode, gospode, spasi me. Hoću i ja da ga vidim. Prolaz. Hoću da prođem. Hoću da ga vidim. Malo mesta. Slavite gospoda. Pokaži nam pravi put, gospode. Gledaj. Hoću ja da ga vidim. Da, ja ga vidim. Došao! Ne guraj se. Što se onaj čovjek penje na drvo? Nizak je, pa ne vidi od drugih. Zakeju, siđi brzo. Jer danas moram odsesti u tvojoj kući. Mojoj kući? Ide u goste, u kući grešnika. Ko bi žela odsesti u njegove kući? To je poslednje mesto. Kako Zahir pozna Isusa? Ovo je odlično. Veoma ukusno. Molim vas, dodajte malo hleba. Baš sam se najeo. Služite se, uzmite još. Divota. Hvala. Ko hoće, može malo i... Čujte. Daću pola svoje imovine sirotinji. A ako sam nekog prevario, vratit ću mu 4 puta više. Ne mogu da verujem. Poreznik da vraća porez nazad. Nemoguće. Danas je u ovoj kući stiglo spasenje, jer i ovaj čovjek je sin Abramov. Sin čovečiji je došao da spasi izgubljeno. Slušajte. Idem u Jerusalim, gde će se sve o čemu su proroci pisali o sinu čovečijem obistiniti. Predaće ga u ruke paganima, koji će mu se smejati i sramno se prema njemu odnositi. Bičeva će ga i ubiti. Ali na 3. dan on će vaskrsnuti. Zdravo, Saro. Zdravo. Zdravo. Ovo mi mesto izgleda drugačije. Jeste, nema Sarinog magarca. Pozajmila sam ga nekome kome je potreban. Ko mi treba običan magarac? Hosana! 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 Hos
Hrišćane, slava Gospodu! Učitelju, učutkaj svoje učenike. Kaže vam kada bi oni zaćutali i samo bi kamenje progovorilo. Mir, čas, zdravlje. Devet, deset, jedanaest, dvanaest, trinaest, četrnaest, petnaest, šestnaest, sedamnaest, osamnaest, devetnaest, dvadeset, dvadeset jedan, dvadeset dva. Zašto je Isus tako ljut? Su hram pretvorili u pijacu, umjesto da se u njemu mole Bogu. Pisano je! Moja će kuća biti kuća molitve, a vi ste pretvorili u lopovsku jazbinu. Ide da istera moje životinje. Drž ga! Drž ga! To je sve što imam. Zar ne možeš da daš više? Kažem vam da je ova udovica udelila više od drugih, jer drugi su dali od svog viška. A ona je od svoje nemaštine dala sve što je imala. Učitelju, znamo da pravo govoriš i učiš. Znamo i da ti nije važno ko je i šta je neko, nego da govoriš istinu o Božjoj volji za čoveka. Reci nam, je li protiv našeg zakona da plaćamo porez rimskom caru ili ne? Pazi, gospode, on hoće da ti iskuša. Pokažite mi srebrnjak. Srebrnjak? Šta će mu srebrnjak? Čije je slika i ime na njemu? Careva! Onda dajte caru šta je carevo, a Bogu šta je Božije. Kako bi ti odgovorio? Da sad ovo kažeš. Tako je. Jedno Petra, šta mislite, šta radi? Izgleda kupuje hranu za praznik, za Pashu. Tako sam želeo da ovu pashalnu večeru pojedem sa vama pre svojih muka. Jer ga kažem vam, neću jesti dok mu se ne ispuni značenje u carstvu Božijem. Blagosloven budi, Gospode Bože naš, care svemira, koji iz loze vino daješ. Evo, uzmite i podelite među sobom. Blagosloven da si, Gospode Bože naš, care svemira, koji iz zemlje hleb nam daješ. Ovo je moje telo koje se za vas daje. Činite to meni u spomen. Ovaj pehar je krv moja novog zaveta, koja se lije za vas. Ali znajte da je za ovim stolom i ruka onoga koji me izdade. I u istinu sin čovečiji mora umreti kao što je Bog odredio, ali teško onom koga je izdao. Nikako. To nisam. To se ne može dogoditi. Izdajica među nama. Ne mogu da verujem. Ko bi to mogao da bude? Imenu izdajnika, Gospode. To je prosto nemoguće. Ko bi to uradio? Gospode, spreman sam i u tamnicu s tobom. I umreti s tobom. Čuj me, Petre. Još se Petao neće začuti da oglasi današnju zoru, ti ćeš me se tri puta odreći.
veće je donelo odluku. Davide, šta je bilo? Izgleda da će se vladavina nazovi cara uskoro završiti. Sad sam primio poruku od veća. Jedan Isusov učenik, Juda Iskariotski, pristao je da nam pomogne da uhapsimo Isusa. Ali kako su ga na to nagovorili? Nije mnogo trebalo. Samo 30 srebrnjaka. Večeras hapse Isusa i postaraće se da ne pobegne. Ne. O, ne. Judo. Zar poljupcem izdeš sina čovečijeg? Gospode, da udarimo mačem! Hajde, uhapsite ga! Dosta ovoga! Čudo! Zar morate s mačevima i toljagama na mene kao da sam razbojnik? Bio sam s vama svaki dan u hramu i niste me hapsili. Ali sada je vaše vreme, kada vladaju mračne sile. Uhapsite ga! Evo vrtača koji je nosio car. Reci nam šta će se dogoditi. Da li ćete nas spasiti, vaše veličanstvo? Hoćete li nas spasiti? I ovaj čovek je bio sa Isusom. Ženo, ja ga ni ne poznajem. Videla sam ih zajedno. I ti si jedan od njih. Ne, ja nisam. Nema sumnje da je ovaj čovek bio sa Isusom. Pa i on je Galilejac. Odlazi! Ne znam o čemu govorite. Natane! Šta je, Avrame? Isus, u nevolji je! Hajde da nađemo ostale! Ko je to uradio? Pogodi! Prorokuj! Ko će te sledeći udariti? Stante! Stante kad kažem! Dovedite ga pred veće! Kreni! Reci nam, jesi li ti Mesija? Ako vam kažem, nećete mi verovati.
Ako vas zapitam, nećete mi odgovoriti. Od sada će sin čovečiji sedeti s desne strane svemogućeg Boga. Jesi li ti? Onda sin Božiji. Vi kažete da jesam. Čuo što kažem? Komu daje pravo da to kaže? Mi smo sami čuli šta je rekao. Odvešćemo ga kod Pilata. Da, da, odvedite ga. Vode ga kod Pontija Pilata. Kod Pontija Pilata, najgoreg rimskog upravitelja. Poubijao je na hiljade ljudi, raspao ih na drvene krstove. Kreći. Šta tražite ovde u ovo doba dana? Uhvatili smo ovog čoveka kako buni naš narod. Napravio je uzbunu u hramu gde se trguje. Kakva će biti njegova kazna? Presudite mu! Ne vidim nikakav razlog da osudimo ovog čoveka, baš nikakav. Mi smatramo da je kriv. Govorio je da ne plaćaju caru porez, da je mesija, da je car. Car? Jesi li ti car Jevreja? Tako ti kažeš. Počeo je u Galileji, a sad je došao ovde. U Galileji? Je li ovaj čovek iz Galileje? Onda ćemo ga odmah predati Irodu. Još je u Jerusalimu, zar ne? Odvedite ga Irodu. Šta kažeš, ko si ti? Ko su oni koje nazivaš svojim učenicima? Mnogi kažu da činiš čuda. Pokaži meni nešto. Gospodine, on je zaveo mnoge ljude. Sebe naziva carem. Ovaj čovek, car? Vaše veličanstvo. Dobro ga šibajte. Vratite ga Pilatu. To je njegova teritorija. Ovaj čovek zaista ne zaslužuje smrt. Tako, išibaću ga i pustiti. Dužan si da nam oslobodiš jednog zatvorenika na ovaj praznik. Pusti nam Varavu. Da. Varavu. A ovoga smakni. Tako je. Daj nam Varavu. Raspni ga! Tako je, raspni ga! Nazad! Vidi se! Beži odavde! Klanjaj se! Dolazi! Dolazi! Nazad! Nazad, kad ti kažem! Neće valjda da ga ubiju. Ustaj! Ustaj! Ti!
Kako se zoveš? Simon Kirinejski, gospodine. Pristupi ovamo. Oprosti im oče, jer ne znaju šta rade. Druge je spašavao, pa neka sad spasi sebe. Tako je, spasi se ako si Mesija. Siđi sa krsta. Pokaži nam jedno od tvojih čuda. Šta znači taj natpis? Piše judejski car. Ako Isus car, zašto mu ovo rade? Ja ne znam. Davide. Da mi možda nismo. Šta se dešava? Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Pripremio sam grobnicu za učitelja. Hteo bih da uzmem njegovo telo. Nosite ga.
Oprosti nam. Mi pratimo telo našeg gospoda. Svi ste dobro došli. Samo brže. Uskoro će šabat. Ne mogu da verujem da je ovo sada kraj. Slušajte, zar se nasećate šta je Isus govorio? Šta? Ja se sećam. Rekao je da će za 3 dana ponovo oživeti. Vidite, kamen je odvaljen. Zašto živoga tražite među mrtvima? On nije ovde jer je vaskrsao. Setite se šta vam je rekao u Galileji. Sin čovečiji će biti predat u ruke grešnika, razapeće ga, a 3. dan će vaskrsnuti. Čujte, kamen je bio odvaljen. Ušli smo, ali telo našeg gospoda je nestalo. Šta? Telo našeg gospoda je nestalo? Prikazaše se 2 čoveka. Anđeli, sjajni, poput sunca. I rekli su nam, zašto živoga tražite među mrtvima? Istina je. Šta ovo znači? Čemu to govore? Verujte nam. Nemoguće. Verujte nam. Šta se dogodilo? Videli smo ih. Idite, uverite se sami, grob je bio prazan, naše gospoda više nije bilo. Petre, moraš da nam veruješ. Gospod je stvarno vaskrsnuo. Pokazao se Simonu. Isprve ga nismo prepoznali. Dok smo bili na putu. Ali kada je razlomio hleb, prepoznali smo ga. U Emausu. Čudno da se uputio tamo. Mir s vama. Zašto ste zabrinuti? Zašto vam sumnje nadiru u misli? Gledajte, moje ruke, moje noge. I vidite da sam to ja. Dodirnite me i znaćete. Jer duh nema meso i kosti kao što ih ja imam. To je upravo ono o čemu sam vam govorio kad sam još bio sa vama. Da, sve što je zapisano meni u Mojsijevom zakonu, proročkim knjigama i psalmima mora da se obistini. Ovo je zapisano. Mesija mora da pati i vaskrsne iz mrtvih na 3. dan i da se u njegovo ime propoveda pokajanje i oproštaj greha svim narodima, počevši od Jerusalima. Kada mi je Kaleb rekao da je Isus Božji sin, nisam verovao. Ali onda sam video neverovatna čuda koje je Isus učinio. Slušao sam ga i kako govori o Božjoj ljubavi. Video sam sve strahote koje su mu učinili. Kako ga tuku. Kako ga razapinju na krst. Kako umire. Kako ga spuštaju i odnose njegovo telo. Ali nisam ni sanjao da ću ga opet videti. Desilo se nešto divno. Bog je ispunio obećanje.
obećanje da će Isusa oživeti. A kada poverujemo da je Božji sin Isus umro za nas, živećemo s njim sada i zauvek. Baš sam srećan jer upravo to želim. Kako je ovo divna priča i istinita je. Gledao si i pitao sa Kalebom, Ilijom, Natanom i Avramom ko je stvarno Isus. Čuli ste kako sam odlučio da poverujem da je Isus Božji sin i zamolim ga da živi u meni. Vreme je da se i ti odlučiš. Da li hoćeš da i tebi Isus oprosti? Odgovor može biti ja ne razumem ili hoću da pričam sa mamom i tatom ili još nisam spreman. Ili ti misliš, da, ja želim da zamolim Isusa da živi u meni. Želim da mi Isus oprosti sve moje grehe, sve moje loše misli i reči i dela. Možeš da mu kažeš da sada i zauvek želiš da živiš s njim. Kada se odlučiš za da, kaži to Bogu ili svojim rečima ili ovakvom molitvom. Dragi Bože, verujem da je Isus tvoj sin. Hvala ti što je Isus umro na krstu za sve moje loše misli, reči i dela. Molim te, oprosti mi grehe. Želim da Isus bude sa mnom i da uvek živi u meni. Pomozi mi da budem kakvu me ti želiš. Hvala ti što si me uslišio. Da li želiš da ovo sada kažeš? Ako je odgovor da, moli se Bogu sada. Ja ću se polako moliti, a ti ponavljaj rečenicu po rečenicu. Dragi Bože, verujem da je Isus tvoj sin. Hvala ti što je Isus umro na krstu. Za sve moje loše misli, reči i dela. Molim te, oprosti mi grehe. Želim da Isus bude sa mnom i da uvek živi u meni. Pomozi mi da budem kakvog me ti želiš. Hvala ti što si me uslišio. Amin. Bog je obećao da će biti sa tobom zauvek, jer te voli i sve ti oprostio. Ako si se molio, reci to nekome, mami ili tati, baki, deki ili nekom prijatelju. Započinješ jednu ogromnu avanturu u životu. Prijateljstvo sa Isusom i Bogom, njegovim ocem. Evo kako možeš bolje da upoznaš Boga i da ga više voliš. Svakoga dana čitaj Sveto pismo. U njemu ima stotine Božjih obećanja za tebe. Pričaj sa Bogom. Možeš mu govoriti o svemu, bilo kad, bilo gde. Govori i drugima o Isusu. Druži se sa ljudima koji ga poznaju i vole. Uživali smo dok smo ti pričali istinitu priču o Isusu. Sad je na tebe red. Ispričaj drugima.